Pozdrav, ja sam Krocko i mi prvi video. Igramo Minecraft. Spojimo se na neku malu ostrovu, da priča malo, veliko ostrovo izgleda. Sviđa mi se da smo se stvorili. Da lupite subscribe, meni mnogo znači, besplatno uvijek mogu se subscribe-ovite. Ajmo valjda prvo šta da cepamo drva, valjda to. Nisam neki profesionalac, ali... Ok, nacepio sam ih malo. Sad možemo napraviti osnovne predmete. Klik. Ovako. Jedan stol. Ili kako već. Kad zovete. Sad možemo mnogo više stvari da pravimo. Idemo sekiru. Pipex. Nije pickaxe, nego pipex. Stani, ne. Au. Evo. Sam smotan. I još tu. Idemo da pravimo kuću. Jeste li spremni da vidite najbolju kuću na svijetu za 3-4... Čekaj, ja sam tu bio otišao da nađem drvo za kuću i onda... O, selo! Znam šta ćemo to za kuću. Uzmimo vrata. Ali ćemo ukrasti sve njih vrata. Naravno, po njih ćemo ukrasti vrata. Tako je, bre. Maca, vidi Maca. Beži, trči. Evo imamo sad vrata. Vratanca. I to je to od ovog videa. Ostavite like, komentar ili što god, ili samo pregled, ili samo i dislajkujte ili bilo šta. Pa to je to.